Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno nedeljno druženje, još jedno naše izdanje sedmog dana. 21 stepen u Nišu, konačno smo dočekali sunce i lepo vreme, ali više puta smo govorili, barem u ovoj emisiji, ako ne ja, onda moji gosti, da to neko sunce treba valjda da izađe prvo iz nas samih i da iz nas samih krene da sija, a onda će valjda privući i neke druge lepe stvari. Posebno o tome, na poseban, samo sebi svojstven način, govorila moja današnja prva gošća, pesnikinja Biljana Stanojević. Bilja, dobar dan. I dobro nam došla. Dobar dan. Tu smo da, evo, konačno najavimo i zvanično zapravo promociju tvoje nove zbirke pesama Tri oblaka niže. Sada znamo datum, znamo vreme, znamo mesto, sve znamo. Sve znamo, da. Da. Dakle, u sredu, sreda je 30. jel? Tako, da, 30. mart. 30. mart. Sa početkom u 19. sati u Niškom kulturnom centru Tri oblaka niže. Tako je. Pa eto, dočekali smo da sebi priuštim poklon za rođendan. Tako da, ako niste, a niste u stvari imali priliku da vidite, jer prošli put nismo imali knjigu. Dakle, Tri oblaka niže izgleda ovako i da podsjetimo možda one koji su propustili prošle gostovanje, zašto Tri oblaka niže? Evo zašto. U knjizi se nalazi pesma zbog koje je bio taj okidač, Tri oblaka niže, ali to zaista može ovako da se doživi, da možemo da biramo surovu realnost dole ili sve svoje snove gore, pa kome kako. U svakom slučaju je lepo. Da, posebno kada govorimo o onom, na početku sam govorila o onom suncu koje iz nas treba da izađe, i kad kažem da si posebno ti u tom nekom, u toj nekoj priči svojoj, da vazda obasjavaš ljude oko sebe i da uvek širiš tu neku pozitivnu energiju i neke dobre stvari. Kako? Kako da svako od nas izvuče ili tri oblaka niže ili više ili onako kako mu odgovara i da izvuče tu neku dobru energiju iz sebe? Pa za početak dovoljno je kretati sa onom sunčanom stranom ulice, odabrati sve što je svetlije i biti pozitiva. To je, mislim. A drugo, treba valjda i da se rodiš. Ne znam. Ne znam tačan odgovor. Nema tačnog odgovora. Dobro, kako si zamislila promociju, s obzirom da ni jedna tvoja promocija nije ista i da nisu one klasične čitalačke varijante gde sediš pa malo, onako malo se sedi, malo se... Uvijek je kod tebe neki spektakl. Pa jeste spektakl. Ovoga puta se razlikuje od toga što nemam recenzenta, nemam... Publika su... Svi ljudi u publici su moji recenzenti. Dakle, oni koji budu došli, njihovo mišljenje je važno. Imam divne goste. Znači, imam savršene goste. Imam divne ljude. Predstavit ću jednog mladog pesnika, Ognjena, neću o njemu ništa sada da pričam, hoću da ga dovedem, da ga upoznate, jer je dete dokaz da mladi pišu i da čudesno pišu i da to treba da se pokaže. A ja, koji ja volim da budem vetar u leđima mladima, imam idealnu priliku i radost da predstavim takvog mladića. Od kazivača stihova, valjda se tako to kaže, od onih divnih ljudi koji će čitati moju poeziju su Ana Milenković. Ljudi će se iznenaditi, pa ali dobro. Pa neka se iznenade, eto, imaće priliku da vide kako ti čudesno govoriš poeziju. Tako da... Dobro, hvala ti. Ali učinila si mi čast. Čast je moja, ali ovaj pored da ne bude odmah se promocija. Odmah sa tobom je Ivana Nedović, koja najlepše na svetu priča, moj kaktusov cvet, i ja jednostavno ne mogu nikom drugom da pustim predamnom da priča, iz prostog razloga što nisam prepoznala da je to moja pesma kad sam je prvi put slušala. Pesme će govoriti Beka Mitić-Ristić, koja je književnica naša, koja piše savršene romane, ali piše i savršenu poeziju.
najzaslužnija da knjiga bude takva kakva jeste. Sve je uradila. Znači, od početka do kraja i ona mi čini čast. Naravno, ništa bez moje Kaće. Kaća će već nešto reći o tome kako smo nas pisale, družile se, volele, pisale, družile se, bile rame jedna drugoj. A u muzičkom delu imam dvoje divnih gostiju. Milica Plavšić, prateći vokal Kerberov, koja mnogo lepo peva i to će oni koji dođu videti. A udarni gost je Gale. Da, zato i kažem, nijedna njena promocija ne liči ni na čiju drugu i nijedna njena promocija ne liči na neku prethodnu. Uvek su tu neke varijacije na temu, ali ono što jeste svima isto i na svakoj tvojoj promociji isto, to je ona čista emocija koja ide i od tebe, a iz tebe ka tvojoj publici. Da, to dođe kao neki sudar. Lepoga. Sudar dobrih energija. To je valjda ona stara priča kako zračiš, tako privlačiš. Ja dok Biljanu nisam upoznala, zaista ime tome nećemo brojati sada, ja sam stvarno mislila da je to onako floskula. U moru floskula je jedna više manja, ali onda zaista vidite, kada ona bude gost i kada ona uđe u studiju, svi oko nje počnemo se smeškamo. Zašto? Niko nema neki realan razlog. Ali u vremenu kada smo generalno svi nešto turubni, napeti i pod ogromnim stresom zbog raznoraznih spoljašnjih faktora, ta nasmejanost i ta dobra energija, to privlačenje dobre energije. Ako mogu da kažem, nevezano znači za promociju, mislim da smo negde sami krivi. Mislim da smo mnogo počeli da komplikujemo svoje živote. U tom smislu da prihvatite život onakav kakav jeste. Budite odgovorni za svoje postupke i bit će sve u redu. Ne možemo da menjamo sada planetu, ne možemo da menjamo, možemo da je čuvamo, ali da je promenimo ne možemo, to je naša planeta. Da, zvuči jednostavno kad ti to kažeš, ali nekako ne ume baš svako. Ili možda može da se nauči, samo mi nekako... Pa ja to nisam učila, ja sam to na onako u hodu skapirala, ne znam, mislim, valjda i ne treba da se uči, samo dovoljno da otvorimo oči, da malo pažljivije gledamo. Nema razloga za komplikovanje, nema. Ali to jeste, nekom je Bogom dano tako, a neko... Sve može da se nauči, pa može da se nauči da budeš otvoreniji prema lepim stvarima, da one manje lepe pustiš da prođu, jer sve prođe. Sve prođe, a što se preotvorimo, pre će nam biti lepše i duže će trajati. Zašto ne? Prvo, hoćeš li nam pročitati sad još neku pesmu onako kao... Pa mogu da pročitam to što je... Hoćeš ti da pročitaš, pošto nemam naočare. Nemam ih ni ja, ali sad ćemo da vidimo kakav je fond. Eto tu poslednju na korici. Ona je deo iz jedne pesme, da. Ali mnogo govori, shvatit će svi koji gledaju nedeljno popodne. I upravo se nekako vezuje za ovo o čemu smo do sada govorile. U Fenjeru je bila mala zvezda koja se ne vidi očima. Nosio ga je pastir čiste duše. Odmah sam ga prepoznala i krenula za njim. Ponekad je dobro gledati srce. Pa to je to. Dakle, da, to je i Mali princ i to je Saint-Exupéry. To je ta priča o tome da su važne stvari nevidljive srcu, nevidljive očima i da se samo srcem dobro vidi. To je zapravo priča Bilje Stanojević. To se nadovezuje na ta tri oblaka na prvoj korici. Tako da sve će vam se samo... Da, ovdje, prošli put smo govorile kada si gostovala, naravno, ljubavna tematika, sve može biti ljubav, doduše. Da, ali ima jako puno ljubavnih pesama. Jel postoji neko mezimče? Jel imaš kad pišeš? Da, naravno. Ne može tu sve sto moja deca i sve ih podjednako volim. Naravno da postoji. Mora da postoji neko mezimče. Postoji u ovoj? Da. Da. Da, postoji, ali neću vam reći. Pa ne, to će doći ljudi na promociju pa će im pričati i tri oblaka niže i tu koja je mezimče. Ona nije ljubavna. Ona je sadašnja.
To je neki sukob svetova u meni. Da naravno pobeđuje. Ona druga, ona bolja. Ona vedrija. Ona vedrija. Dobro, možda si i kroz poeziju da naučiti kako je dobro i koliko je dobro gledati srce. Treba verovati. Znači, pored ljubavi, njih smo mi izmislili, ni ja, ni ti, ni ti bilo ko sada. Ljubav, vera i nada. Mislim, nadu ću staviti po strani, ali ljubav i verovanje, to je početak i kraj svega. Dobro, je li ovo prva zvanična promocija ove zbirke? Da, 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 juče je izašla. To sam ja sebi za rođendan. Sebi za rođendan, dobro, mudro. Mada me je izdavač Vlada Medivas, najbolji na svetu, on me pretekao i rekao, neće moći, to je moj poklon za tvoj rođendan. Tako da, opet, onda ćemo da pravimo promociju. Dobro, nakon toga, nakon Niškog kulturnog centra, dalje promocije neke si planirala? Hoće, biće, hoće. Planirala sam i po Srbiji. Mislim, kad rešim da radim, ići će to ovako. Ali ja sam sada prihvatila odradit ću i nečije druge promocije, druge knjiga. I hoću književne večeri, neša putanja po kojima smo pamtili onaj lepi period 14. 15. 16. 17. 50. šaputanja je bilo. Ali bit će nečeg takvog sličnog gde bi se predstavilo više ljudi. Mnogo je knjiga izašlo u ovom periodu od kad je korona. Tako da treba ih predstaviti ljudima. Koja je ovo zbirka pesama po redu? Moja? Pa to mi je 23. knjiga. 23. Neka bude da je 15. Čekaj, možda ako ne znaš, daj da pogledam u biografiju. Broj gore, dole, pa mnogo treba da se broji, mislim. A nije sve poezija, pošto sam pisala i scenarije i roman i... Mislim, sad bi bez veze da pričam o tome. Eto, ti si dobitnica si nagrade za poeziju, Branko Miljković. Da. Koliko nagrade znače i koliko znači... Može li uopšte da se poredi, ne znam, je li značajnije kad te nagradi neko iz struke, je li značajnije to što si tako čitana ili je možda najznačajnije, spominjali smo takmičenje recitatora gde iz godine u godinu se stalno i sve više i više čini mi se recituju tvoje pesme. Jest. Šta je od svega toga najveća nagrada? Najveća nagrada. Ja bih volila da me stručna lica ne shvate pogrešno, ali nema uporedivog između onog kako odreaguju ljudi koji te slušaju na književnoj večeri promociji, kako god. I vi vidite povratnu reakciju i vidite da je nekome mnogo lepo što je tu i što to deli sa vama. Pa kad se desi da izađe i kaže hvala vam, promenili ste mi pogled na život, a radi se o čoveku koji jedva vidi, onda ne postoji takva nagrada. Nikako. A da vam bude drago, slagaću, kako ne. Mislim, ta knjiga Brankovo, pero se nalazi u spomen sobi Branka Miljkovića i to je prva knjiga koja je tamo ostavljena. Znači, u muzeju, ne u biblioteci gde joj je besto po logici stvari, ali lepo je. Ne mogu reći da nije. Imaš li ti neke svoje omiljene pesnike? Imaš li nekog, ajde sad, ko ti je bio uzor kad si počinjala? Jesi želela da ti nečija poezija liši na nečiji? A ješte, pošto ja počinjala kao jako mala, Desanko Maksimović, i nju bih životom branila do daljnjeg, zauvek i posle mene, znači Desanku. Ali moj omiljeni pesnik, ne stranac, ne ono što bi većina mojih vršnjaka rekla Jesenji, mislim, ne. Poslednji i prvi, Đorđe Balašević. Da, da. Dobro, Viljo, puno ti hvala što uvek uspeš da uneseš deo svog sunca u studiju, a verujem i putem kamera i u domove naših gledalaca. Bilo to tri oblaka, niže, više i iznad nekog standarda, kako god. Bitno je da se sija i bitno je da je ta dobra energija nešto što ipak zaista može da promeni stvari, koliko god ti neki spoljašnji faktori bili nepromenjivi. Ništa da pozovemo, promocija je otvorena, otvorena klipa naravno.
Sreda, 30. mart, 19. sati, Niški kulturni centar. Dobrodošli. Svi koji vole poeziju će se jako lepo provesti i uživati, to sam sigurna. Hvala ti još jednom. U narednim minutima gledamo reportažu sa Beogradskog sajma turizma posle godinu dana pauze zbog pandemije. Održan je u stvari još uvek traje, mislim da se danas završava. 43. po redu Međunarodni sajam turizma. Odličan način da se gradovi i opštine predstave domaćim pa i stranim turistima, jer su u godinama pandemije naučili da svi se nekako okreću domaćem turizmu, želeći da zadrže neke svoje starije goste, ranije goste i da možda privuku neke nove. Evo ovako, malo po malo pa ćemo vam prezentovati po nešto sa sajma. U Beogradu je od 24. do 27. marta održan 43. Međunarodni sajam turizma. Bila je to idealna prilika da se gradovi i opštine pokažu sa svim turističkim potencijalima i ponudama koje poseduju. Pandemijske godine su okrenule najveći broj turista ka turističkim destinacijama u Srbiji. Prirodni resursi, istorijski lokaliteti, zanimljive turističke i gastronomske manifestacije su ušle u ponudu svih gradova i opština koje su bili izlagači na ovogodišnjem sajmu turizma. Jedan od štandova koji tradicionalno privlači najviše pažnje je bio štand grada Pirota. Prirodno bogatstvo, prirodno nasleđe, kulturno nasleđe, lokalna gastronomija i turizam. U prilogu nam ide i to da smo u januaru već ušli u proceduru proglašenja Nacionalnog parka Stare planine i svi oni programi iz turističkih proizvoda specijalnog interesovanja u turizmu, program obilaska vodopada, kanjona, klisura, lovni, ribolovni paketi, planinski vrhovi, preko 500 km obeleženih staza u planinarenju, pešačenju, biciklizmu i niz tih pogodnosti u tom rezervatu prirode Jerma i Nacionalnom parku Stara planina. Druga stvar, kulturno nasleđe. Sad smo u martu dobili zaštitu još jednog našeg brenda i proizvoda, to je pirotska peglana kobasica. Par godina smo čekali na to. Pirotski krčkavalj, odnosno način proizvodnje pirotskog krčkavalja i način izrade pirotskog, čuvenog pirotskog ćilima. Tako da se tim delom vodimo u tom nekom kulturnom nasleđu, ali srpska srednjovekovna tvrđeva, skoro uređena, muzej Ponišavlja, onaj specifičan pirotski govor ili pirotsko pripovedanje. Ove godine posetiocima Beogradskog međunarodnog sajma turizma predstavio se i Petrovac na Mlavi. Petrovac na Mlavi se predstavlja sa novom promotivnom kampanjom Opština sa dva srca. Znači, Petrovac na Mlavi, Opština sa dva srca, to nam je nova promotivna kampanja u okviru koje želimo da prikažemo sve naše turističke vrednosti kroz koncept zdravlja, avantura, adrenalin, kultura. Ukoliko želite da popravite zdravlje, kondiciju, izgled, predlažemo vam kupanje u termalnim bazenima, spa i wellness sadržaje, šetnju po prirodi, šumski wellness, našu zdravu hranu, med i vino. Ako ste više za avanturu, onda je pre svega treba da osvojite neki od naših planinskih vrhova. Imamo 80 km uređenih planinskih staza, zatim tu je vožnja četvorotkočkašima, lov i ribolov. A za one koji žele više adrenalina, tu je Via Ferrata na ulasku u Gornjačku klisuru, zatim paragliding na Krilašu, onda vožnja džipovima po specijalno uređenoj adrenalinskoj stazi u Kamenovu i alpinistički smerovi u Gornjačkoj klisuri. Danas je, ne znam da li znate, Svetski dan pozorišta, tako da svim zaljubljenicima u daske koje život znače, bili oni na tim daskama ili s one strane pozornice i uživali na svemu onome što se na tim istim daskama prezentuje, čestitam Svetski dan pozorišta, a baš na ovaj dan najavljujemo konačno premijeru Društva mrtvih pesnika u Lutkarskom pozorištu za utorak 29. mart, kažem konačno, jer zbog dobro poznatih epidemioloških razloga i raznoraznih tu pratećih situacija, premijera je malo pomerana, pa oće neće biti, pa kada će biti, sada konačno se zna datum. I veliko mi je zadovoljstvo što mogu da pozdravim naše današnje goste. Sa nama danas mogu ja od dame.
Mogu, naravno. Jeste da bi trebalo možda po funkciji, ali nas učili u neka vremena da dame imaju prednost. Mlada glumica Anđelija Mirović, Akademsko pozorište Studentskog kulturnog centra. Dobar dan i dobrodošla. I umetnički direktor, zato sam rekla možda bi trebalo po funkciji, umetnički direktor Akademskog pozorišta Marko Radojević. Marko, dobar dan i tebi. Dobar dan. Dobrodošao. Srećan vam dan pozorišta. Hvala, takođe. Hvala. Konačno, zato sam i rekla, konačno premijera zbog svih ovih silnih, tako pratećih, ne baš tako lepih stvari, pomerana, odlagana, ali... Jeste, nekako od samog starta je to, rad na predstavi krenuo... Nije bilo traljavo u tom pogledu, međutim u pogledu celokupne epidemiološke situacije i razboljevanja kod nas pojedinih glumaca morali smo da odlažemo iz meseca u mesec, tako da konačno smo došli posle par meseci rada do tog datuma, do tog 29. marta u 20 časova u pozorištu Lutaka, premijera predstave Društvo mrtvih pesnika. Naša prva premijera nakon skoro dve godine pauze. Tako da se svi jako radujemo tom nekom, ne novom početku, ali nastavku. Da, ja sam htjela da te pitam, je li ovo prva predstava u novoj sezoni, mada šta je pozorišna sezona, je vrlo relativno, s obzirom da je onako i pomereno i da se nije igralo, da će se tek sad igrati i da će se igrati u toku leta. Ovo mu dođe kao jedna lepa najava za malo drugačiju pozorišnu sezonu. Tako je. Jako je bila duga pauza. Nekako se i ta energija rasula na sve strane našeg pozorišta. I onda smo od oktobra počeli konačno da radimo na nečemu novom. Međutim, za sve to vreme nismo mogli da igramo ništa. Naša sala, znate da je, jeste da je to sala koju najviše volimo, to je ta kamerna sala SKC-a, ali onda kada se to prepolovi na pola, kada se, ako bismo poštovali sve mere, onda ne bi to bilo to. I nekako nam je sada baš laknulo kada su ugašene ili popuštene te mere i jedva čekamo da odigramo i tu premijeru u pozorištu Lutaka, a i konačno smo se vratili normalnom, regularnom repertoaru utorak, četvrtak od 21 čas u našem najlepšem malom pozorištu. E sad, kad smo već kod tog malog pozorišta, naši gledalci imaju priliku da vide malo delić atmosfere sa generalne probe koja je odigrana upravo u toj maloj sali Akademskog pozorišta. Čisto da onako malo vide šta ste vi to radili, Anđelija. Je li tebi ovo prva uloga pozorišna? Pa mogu tako da kažem. Može tako da se kaže. Može tako da se kaže. Ja sam primljena krajem prošle godine u Akademsko pozorište i ovo mi jeste prva premijera, prva predstava u Akademskom pozorištu i konačno smo dočekali premijeru. Jeste odlagana, ali smo naporno radili stvarno bez prestanka, tako da... Je li počela trema ili još... Pa nije. To je samo uzbuđenje. Pozitivno uzbuđenje. Dobro, Društvo mrtvih pesnika je jedna vrlo ozbiljna priča, jedna vrlo kompleksna priča. Film je iz 89. godine, čini mi se, Oskar za najbolji scenarijo, BAFTA nagrada za najbolji film, ako ja to dobro pamtim. Vi znate više, imate više informacije od mene. U svakom slučaju, generacije su odrastale na tom filmu. I kad se pogleda i kad se kaže 89. obično svi mislimo, a to su neki prošli vek, to su neka mnogo prošla vremena, to nije aktuelno. Naprotiv, i na žalost možda, ova priča će uvek biti aktuelna. Priča o mladim ljudima koje autoriteti ne razumeju, borba između onoga što oni žele da budu i onoga što im društvo nameće. I to je zapravo poenta čitavog i filma i pozorišnog komada vašeg i generacijski večita borba.
To je, pretpostavljam, i bila namera kada ste se odlučivali upravo za ovaj komad. Da, s tim što bi merodavniji bio Zoran Cvetković, reditelj ove predstave, da kaže više o tome. Ali bih ja volio da Anđelija ispriča njene utiske u radu na toj predstavi, jer ja sam ipak bio neki čovek sa strane, nisam bio toliko u tom procesu koliko je bila Anđelija i koliko je bila cela ekipa, a radili su dosta dugo, tako da, volio bih da ti ispričaš svoje utiske o tome. Da, pa generalno priča je jako zanimljiva. Radimo po filmu i u pitanju je nešto što uvek postoji, a to je bežanje od tih nametnutih pravila i borba protiv tog konformizma, o čemu i govori naš komad. I pretežno su to muški likovi u predstavi, ali ima i nas ženskih. Međutim, ozbiljan je zadatak bio na muškoj ekipi da zapravo budu ekipa sve vreme i da uđu u predstavu sa tom energijom koju će održati do samog kraja. Tako da, jako zanimljiva priča i nešto što uvek postoji, to bežanje od nečega što nam društvo ili neko sa strane nameće. Ja sam zato i rekla, kada pričamo o vremenima, pa stalno pričamo o vremena su se promenile, ali taj neki generacijski jaz stoji u svakom vremenu. Ono što su očekivanja roditelja, ono što su očekivanja društva, ono što su nametnuta pravila u školama ili već kako god, i ono što negde mladi ljudi žele, osjećaju, oni bi drugačije da probaju. To se negde nije promenilo. Kako tvoji vršnjaci gledaju na tu problematiku? Da li imaju razumevanja od roditelja? Da li mogu da razgovaraju? Da li roditelji slušaju? Jer poenta ove predstave je po meni da moramo da čujemo jedni druge. I roditelji decu, i deca roditelje, i naravno profesori, već svako ko je neki autoritet. Pa tako je, ali kad dođe do toga da se međusobno ne razumeju roditelji dete ili profesori i dete, postoji taj bunt koji se javi i kada dete hoće da, tinejdžer hoće da izgura to svoje do kraja i ima tu neku želju, treba da je prati, treba da je sledi, a sa strane roditelji i profesori treba da budu tu da razumeju i da puste da prosto pravimo svoj put i da pratimo ono što stvarno volimo i želimo. Jeste tako pratili svoj put i kroz predstavu? Jesu. Kroz pravljanje predstave. Marko, Akademsko pozorište je jedan neverovatno živ organizam. Prosto generacije i generacije su prolazile i to je jedno onako malo čudo, jer prođu generacije, dođu neki novi ljudi, evo je ovu predstavu čini većina mladih glumaca potpuno po prvi put na daskama, jel te, tim čuvenim. Ali ta neka energija zapravo Akademskog pozorišta, ona je konstantna. Tako je. Ja sam tu energiju prvi put osetio 2010. godine kada sam došao na audiciju. Tada je umetnički rukovodilac bio Aleksandar Mihajlović i on je okupio tu ekipu nas mladih ljudi i onda je od tog trenutka, naravno, pozorište postoji dugi niz decenija, ali ja sam tada prvi put imao kontakt sa pozorištem i od tog momenta do sada se apsolutno ništa nije promenilo, ni jedna jedina stvar. Ta energija koja vlada u tom pozorištu gde smo svi donekle, svi smo tamo amateri, ali ja to nikad ne bih rekao za te ljude u tom pozorištu, jer su mnogo puta veći profesionalci od mnogih profesionalaca. To je čista ljubav, jel? Nema to. To je čista ljubav. Da, svi ljudi su tamo samo zbog toga što to vole i nemaju nikakav interes osim da uživaju u tom prostoru i u tom pozorištu. I od 2010. do sada, ja sam bio tamo od 2010. do 2015. Zatim upisao akademiju, kasnije se vratio na neki drugi način, ali se ne osjećam uopšte, ne osjećam nikakvu promenu od tog mog postojanja tada u tom pozorištu. Tako da ta energija vlada i to je zaista prelepo. Ta atmosfera za pre probe, za vreme probe, nakon probe, pre predstave, posle predstave. Meni je Akademsko pozorište najlepše mesto na svetu u kome mogu da budem.
Tako da nije to samo moj lični doživljaj, već većine ljudi u tom ansamblu. Prvo, da kažemo, ovo je prva premijera posle, eto koliko reče, dve godine. Pa dve godine, skoro, skoro dve godine, ali ste krenuli s igranjem nekih starih predstava, obnavljanjem nekih predstava koje su bile izvođene jednom ili dva put, pa opet zbog pandemije stale. Anđelija upravo glumi glavnu ulogu u jednoj od tih obnovljenih predstava koje još nismo imali priliku da vidimo. Predstava Kući. Da. Počeli smo sa vraćanjem repertoara sa redovnim vraćanjem repertoara, kao što sam rekao, utorak, četvrtak od 9 od 21. I imamo te neke predstave koje su odigrane par puta i onda su se zbog korone raspale, ali i zbog toga što su ljudi upisali akademije. Prošle dve godine puno ljudi više nije u pozorištu iz lepih razloga. Puno ljudi sada jeste u pozorištu nakon audicije. Tako da smo rešili da sve predstave koje je moguće obnoviti, da ih obnovimo, vratimo na redovni repertoar, a da uporedo radimo i nove predstave kao što je recimo evo sada Društvo mrtvih pesnika. Uskoro krećemo sa radom na još jednoj predstavi, tako da se sve vraća na staro i to je stvarno prelepo. Čekaj, ali ti sad imaš i glavnu ulogu. Kažeš, ovo ti je prva premijera, bit će sa Društvom mrtvih pesnika. Sad imaš i glavnu ulogu u predstavi koja će uskoro za dve nedelje, je li tako? Kako se osjeća neko za koji ima tako malo godina, a tako veliku odgovornost uz svu ljubav koju ti očigledno poseduješ prema pozorištu? I se uplašila malo toga što je to glavna uloga ili na to gledaš kao izazov? Pa nisam se uplašila, to je zanimljiva priča. Zapravo ja sam tu ulogu dobila pre ove uloge u Društvu mrtvih pesnika. Dobila sam poziv, rekli su mi da se obnavlja predstava Kući i da li hoću da igram lik Žane. Ja sam rekla mogu, tu sam u Nišu, moći ću da igram. I tek kad sam pročitala... Znači, prvo si pristala, pa si onda... Da, dobila sam tekst i videla da je to zapravo glavna uloga. I to je jedan jako težak i kompleksan lik. U pitanju je ruski surovi realizam i ozbiljna je priča u pitanju, drama. I stvarno je lik težak i baš sam se potrudila da ga doživim. Jer takvi likovi moraju da se žive da bi mogli da se igraju. I uspela je u tome, ali dobro, to ćete vidjeti. Dobro, ja uopšte ne sumnjam. Neke su predstave već igrane, igrana je Vodenica, je li tako? Igrana je Šok prepoznavanja. Šok prepoznavanja. Koji je najstarija, je li tako? Možda najstarija predstava? Da. Koliko, 25 godina? Ne znam, tačno ubiće me Ninoslav. Bilo je jubilarno, ja mislim, 50. izvođenje, ali koliko godina traje? Crno-bele su slike prve predstave. Znači 25, ja mislim da godina se igra. I to je ta predstava će se, ja mislim, igrati do kraja života glumaca koji igraju. To je upravo ta priča. Mislim, prosto neverovatno za tih 20 ili već koliko godina, 50 igranja, promenile su se generacije, promenile, ali je predstava, aktuelna predstava i dalje, ajde, puni salu, ali i gde god se gostuje, izaziva isto oduševljenje. Tako je. Šok prepoznavanja je stvarno nešto što bih... Šok. Šok što bih preporučio svima da pogledaju taj veteranski spektakl. Spektakl. Dobro. Šta je tebi najdraže, ajde sad, jel mogu, ili je to malo bezobrazno pitanje? Najdraže? Najdraže u smislu... Pošto, eto, tebe šira javnost sada prepoznaje, konačno ste imali priliku, imamo priliku da vidimo i niške glumce u nekim serijama, do pre par godina svi projekti su bili rezervisani isključivo za one koji su na mestu dešavanja, dakle, ako nisi u Beogradu, nemate nigde ni u filmovima, ni u serijama, tebe sada prepoznaju i to je, recimo, možda jedna, sad, ali to je jedna zamka za mladog glumca, ako te u startu tvoje karijere šira javnost poveže sa jednim likom. E, pa na to pitanje ću imati odgovor za par godina, jer ne znam. Možda jeste, možda nije. Voleo bih da nije, nadam se da nije, tako da vidjet ćemo u budućnosti. Dobio sam tu šansu, lepo mi je tamo na snimanju, uživam u tome što radim, naporno mi je izvan svih granica,
ali to ima neku svoju slast. Tako da vidjet ćemo kako će to uticati kasnije. U pitanju je serija Igra sudbine, za one koji ne znaju, ako ima onih koji ne gledaju, a serija je, kako vidim, vrlo popularna. Sada ću da iskoristim jednu insajdersku informaciju. Je li istina da si ti otišao tamo da snimiš tu jednu epizodu, pa si se toliko dopao snimanjima tamo da su ti raspisali lig za celu sezonu? Pa to je bila uloga epizodna, sad da li bi to bila jedna epizoda ili bi bilo par epizoda. Međutim, Žarko scenaristi se to dopalo i onda je proširio na celu sledeću sezonu. Tako sam nastavio da snimam ovu treću sezonu. To je ta informacija. Jeste tačna da nije taj lik bio u planu da se piše. U stvari si zabriljirao tamo, pa u stvari sam bio. U stvari si zabriljirao, pa te zadržali. Mislila sam, šta ti je draže sad? I ti si negde na početku te profesionalne karijere. Možda je malo nezahvalno sada pričati o tome šta ti je draže, ne znam, i da li uopšte komparativno film, pozorište, serija, da li su to različite stvari? Mislim da su različite stvari, jesu komparativne na neki način, ali i pozorište i film i serija, to jest televizija i pozorište su potpuno dve nekako drugačije, ne znam, pozorište ima neku svoju draž, snimanje ima neku svoju draž. Ja pozorište volim, ja sam u pozorištu odrastao, u Akademskom pozorištu, pa i u 2004. godine sam i u Narodnom pozorištu igrao kao dete. Tako da Narodno pozorište i pozorište kao takvo volim od malena. Ovo je nešto što mi se dešava sada, ali mislim da će pozorište nekako ipak biti ono što će biti nekako stalno i što će me držati non stop, a snimanja budu prođu. To je neka moja vizija. Anđelija, kako ti gledaš na to sad kada se pomene gluma? Negde većini ljudi je prva asocijacija, ne znam sad, kao to slava, popularnost, pa sad to je ono što je najvažnije. Slavu i popularnost mogu da ti donesu filmovi, može da ti donese serija, pozorište može da ti donese možda tu neku, ako već govorimo o popularnosti, tu neku lokalnu popularnost, tu zavisi gde igraš i ko dolazi da te gleda, ali šta je za tebe gluma? Slava i popularnost u nekom izgledu, u nekoj budućnosti ili šta već? Pa, apsolutno ne. Mislim da je to nešto što može da dođe, a i ne mora. Mislim, to nije nešto zbog čega ja lično volim glumu, a definitivno je volim i apsolutno ne gledam na to kao na nešto zbog čega želim da me ljudi prepoznaju. Prosto volim to da radim, volim da sam na sceni i iskrena sam kada sam na sceni i ako bude nekada filmova i serija, to je lepo i ako me ljudi prepoznaju, dobro i to je lepo, ali to o tom potom, to ako dođe. Nikako nisam ušla u glumu zbog toga, da bi to došlo. Jel tebe prepoznaju? Prepoznaju, nego kako. I kako se reaguje na to? Pa dobro, mene je to nekako odjednom mi se to desilo i odjednom me je snašlo, tako da nekada prija, nekada ne, ali ne obraćam toliko pažnju na to, jer stvarno gluma nije ni popularnost, ni slava. Gluma je nešto sasvim drugačije. Gluma je rad na sebi, gluma je sve suprotno od toga slavi i popularnošću. Koliko je teško taj neki faktor, da bi bio dobar glumac, kažu da moraš da iščačkaš iz sebe emociju koju ćeš da vežeš za lik. Ne moraš nužno, naravno, ne mogu svi da prežive te situacije, ali ti moraš da to povežeš i da izvučeš iz sebe da bi bio dobar u tome što radiš. To zapravo znači da ogoliš sebe, da iskopaš nešto iz sebe i lepo i ružno i mračno i da to nešto podeliš sa ljudima oko sebe. Tako je, gluma je konstantno kopanje po sebi, van probe, kući. Prva godina akademije je isključivo otvaranje. Potrebno je da se skroz razgolitimo pred sobom da bismo mogli na sceni bilo šta da uradimo. Tako da non stop se kopa po sebi, razmišlja o svemu i svačemu, produbljuje. Koliki glumci su poludeli zbog toga.
Možda sam blizu. Dobro. Kako tebi ide to kopanje, Anđelija? Pa dobro, ja sam ovako nekako... Dobro se snalazim sa tim traženjem emocija. Uh-huh. Kad se nađem na sceni i vratit ću se na lik Žane. Tu mi je baš bilo potrebno da uđem u sebe i da onako tražim malo dublje da bih došla do emocije koja je potrebna. I definitivno ima jedna rečenica, treba da se odreknemo svog ega da bi mogli da igramo. Da igramo neki lik, da nemamo nikakvu suetu. Dobro, to je potpuno u suprotnosti s onim što sad glumce verovatno neopravdano ili opravdano prati ta priča da su izuzetno suetni. Da. Da, šta da? Opravdano ili ne? Pa, ne znam, ima dosta predrasuda. Ne samo o glumcima, neću da budem isključiva, ali pogotovo o glumcima kao takvim koji... za koje misle da ulaze u glumu da bi ih pratila slava. I generalno ljudi imaju nekako, ja mislim, krivo viđenje glume, da je to neka, pogotovo u Srbiji, da je to neka, onako, da je to Hollywood. Crveni tepih i glamur. Da, aha, da je to glamur i sjaj, a zapravo nije. A u stvari je rudarski posao. Rudarski posao, nenormalan. Prvo ćemo da pomenemo, mnogo je ljudi u predstavi. Ćeš da ih pominješ? Pa, naravno, mogu. Znaš, obično kažu ja ne bih sve da nekog ne preskočim, ali... Pa, da, to mogu i ja sada slobodno da kažem, jer stvarno nas je dosta. Ja mislim, izvinite ako grešim, ali ja mislim 17 likova da ima. Da ne brojim sad, ali mislim da nas je 17. Kažem, pretežno su u pitanju muški likovi. Uh-huh. Dakle, to je ta ekipa učenika i njihov profesor. Koji su tu sve vreme prisutni, a mi ženski likovi smo uglavnom, imamo par profesorki, direktorku i nas devojke učenice, koje, evo reći ću u svoje ime, moja partnerka Darija koja je iz Rusije i ja smo tu devojke, igram i partnerku koje su tu da unesu neku novu energiju i da im dignu atmosferu na neki novi nivo na koji oni prosto nisu navikli jer su im nametnuta neka pravila koje moraju da prate, a mi smo došle tu da ih malo pomerimo sa te tačke. Dobro, na koje su se ustoličili onako? Imena. Imena. Pa da krenem eto od tog profesora Keatinga koji je zapravo tu da ih... On ih zapravo pokreće. On pokreće celu priču, on ih oslobađa, trudi se da ih oslobodi. Sad kako se koji oslobađa, to ćete da vidite. Njega tumači Nemanja Nikolovski. Ima stvarno dosta muških likova. Dobro, da ih ne imenujem sada sve. Da ne preskočimo. To ćemo ovako. Nemojte ništa sad ovdje da nam verujete šta pričamo, nego je prosto najjednostavnije da dođete u pozorište Lutkarsko u utorak 29. od 20 časova Društvo mrtvih pesnika u izvođenju Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra. Najbolji način da se uverite koliko oni vole glumu. A najbolji način je da svi pomalo nešto naučimo. Da se podsjetimo možda nečega što smo zaboravili ili opet kažem da naučimo nešto što možda nismo ni znali. A to je da najteže je u Srbiji, mislim, naučiti da slušaš. Da slušaš onog drugog. Tako je. Pa ajde naučimo da slušamo nešto od ovih mladih ljudi. Da. Hvala vam puno što ste bili gosti televizije Bele. Mi, samo da kažemo za naše najbrže gledaoce. Za naše najbrže gledaoce, 3x2 ulaznice za premijeru. I pozivam sve ljude da prate naš Instagram profil APSKC Niš i Facebook stranicu Akademsko pozorište kako bi bili upućeni u repertoar za tekući i naredni mesec. Hvala vam puno. Hvala još jednom, vam. Pa se vidimo na premijeri. Još jednom, Društvo mrtvih pesnika Lutkarsko pozorište, 29. mart u 20 sati. Hvala vam što nas pratite. Najbrži gledalci koji ostave svoje imena dobit će po dve karte, dakle troje najbržih dobit će po dve karte za premijeru. Ostavite i telefon da možemo da vas kontaktiramo i da vam objasnimo način na koji ćete preuzeti svoje karte. Ostanite uz Bela Mi, sledi politički marketing.